Kaži, Marijana. Pošto očigledno da Bane nema prođe od nijedne devojke, a sad ima drugu taktiku, zove drugaricu, stvari drugarski, da legnu pored njega, da bi u toku noći, kad ona zaspi, moram da kažem. Ne, spavala sam pored njega, ja sam mu rekla, mi možemo da budemo drugovi, to na početku. Spavala sam pored njega i u jednom trenutku sam videla njegovu ruku kako polako ispod mog pokrivača ide. I ja sam se u trenutku trgla, probudila, da, i on kao se pravio lud, kao ja sam zaspao, kao to je sad slučajno. Tako da me ne bi čudilo da i ko Nadež da isto tako priča bila. Da je ona zaspala, možda ima... Ja neću da sedim pored njega više, kod mene, nije ruku gurnuo, ali sam videla šta je pokušao da uradi, tako da me ne bi čudio da je kod Nadežde. Možda je ona čvrsto zaspala i nije pokušao. Tako da, eto, to je Bane. Neću ja pored Marija. Pa, izvini, Milane, kaži ti pa će Milan. Marija, evo ne zaspala. Pa ti reče da jedno čekaš kuću, da ideš u knjigu. Ode mera, ti jedna žena neće mirno spavati, ovako će. Mare, nego ne ruku. Kaži, Milane. Ništa, ja ću da vreću stigla, da li ima? Ja sam hteo da pozdravim gostino vojstvo ove nedelje. Zasluženo je na kormilu, što se kaže, zadruge ove nedelje. Jedna žena koja ima veliku širinu, koja je pokazala...